Za jedne od velike pomoći, za druge čisto gubljenje vremena. Mobilni telefon ipak je nezamenjivi deo svakodnevice. Mladi od 15 do 30 godina čine bar četvrtinu korisnika mobilne telefonije u Srbiji. Proveravali smo koliko dugo mogu da izdrže bez kuckanja i zivkanja. Aleksandar pripada generaciji koja nema predstavu kako je izgledao život pre mobilnog telefona. Pa, boga mi, kad bi se sračunalo, bilo bi to dosta vremena, već deo dana. 19-godišnji Aleksandar Colić je s reči prešao na dela. Pristao je na eksperiment. Pola sata bez mobilnog najčešće provodi uz ono što najviše voli. Da mi je bolje s ovom grešnom nevernom, nego samim sa sobom. A iz klasičnog repertoara? Poleđa drioki beli, oki mjej kari. Kad mu prsti nisu na tastaturi, onda su na klaviru ili harmonici. Pored muzike tu je i gastronomija. On zna i da kuva. Ajde, daj recept. Može. Tipa, za paprikaš da mi je potrebna jedna dobra leskovačka paprika. Kad vreme treba brže da prođe, dobro dođe i šetnja. Pola sata je isteklo. Nekako sam i zamislio da možda i može to, mada kada sam video u praksi, definitivno mi je ponestalo na kraju ideja šta mogu još da uradim. Tako da definitivno mislim da mlad čovjek u današnje vreme teško može bez mobilnog telefona. Istraživači su dokazali da mladi u proseku proveravaju svoj mobilni bar 85 puta dnevno, a da toga nisu ni svesni. Još uvek nema rezultata koliko vremena u sličnom poslu provode i oni malo stariji.